Video, sad je video. Ajde, šta treba da kažem? Pa kažite, ulepšajte mi dan. Kako da ti ulepšam dan? Pa evo, samim tim što ste bili tu, vi ste mi ulepšali dan. Jel? A ti se ne sećaš kad si sa mnom bio po autobusima, ali se sećaš, ne sećaš se? Pa ne. Znaš kad su te ljudi gledali čudno, ja sam jedino pričala s tobom i komunicirala i smejali smo se, Bog me, od Borče do bloka. Ja sam sišla na stanici blok 70, ti si nastavio još pravo. Znači, ti, to je bilo kad? Pre koliko? Pre možda 3-4 godine. Aaaa. Nego. A baš ti ono... Znači... Ja. Ono... Ali ne, da ja hoću s tobom snima, ti si legenda. Ali stvarno si ono... Baš ti ono... Baš mi lepo s tobom. S tobom, ja? Ono. I meni s tobom. Baš brat Kale, legenda, vidite. I gledajte ovaj klip koji ima najviše pregleda, jedi boranije, brate, ugate. Pa stvarno si mi ulepšao dan, mislim. Da nisi došla nekako... Eto, propalo bi večer, da? Nekako bi bilo to, ono, ono, teško. Teško. Ajde ovamo da se sipam. Dađi ovamo. Evo, evo. Čekaj, ovo sad video. Ajde zajedno, zajedno. Ajde. Evo, ovo je, kaže, klip. Da, klip. Ja sam Ivona Pomović, ovo je Kala Legenda. Baš mi je lepo s tobom. Ja? Ulišao si mi dan. Čekaj, da mogu i ja da snimim? Mogu i ja da snimim klip? Nije u redu, ali tako? Možeš. Ajde, čekaj. Paparaco. Paparaci, strže u šaci. Vrediš milion dolara. Nema šta. Više. Milion dolara. Više. Hvala. Sad ćemo mi isto jedan. Moram te, moraš da, znaš ti koliko imaš fanova u Parizu? Koliko? Ja sam relacija Beograd-Pariz, moji roditelji žive u Parizu. Evo. Pozdrav za Pariz, a? Da, ali čekaj, sad, znači, reću ti ja kad pozdrav za Pariz, pre nego što uđemo. Samo da krenu ljudi da gledaju to. To. Ovako, znači, ja kažem, ko je najveća legenda YouTube-a? Gospodin Kale. Mi idemo u parove, u koliko sati ulazimo unutra? U? Pola osam. U pola osam, tako je, u pola osam. Mara Kockica, znači veliki pozdrav za tebe. Maru obožavam, ona je bila sa mnom. Pozdrav za Maru. Pozdrav za Maru, to. Eto. Kale. Znači, hit. Kale me snima. Mara Kockica, pozdrav od brata Kaleta i mene. Ekstra si. Jel' jesam? Jesi. I ti si, Kale. I imaš strava klipove. Oh. Ovaj poljubac je iz srca. Iskren poljubac. Iskren, nego šta. Znači, ti si moj fan od ranije, tako? Da. Ja sam od ranije. Ćao! Dobro večer. Ja sam od ranije, gledali smo svi tvoj klip, ono vezano za Boraniju. Rekla sam ti već, znači taj klip je ultra giga mega popularan i kada si podržao studente u protestu. Znači, to si se sviđa? Da, to mi se dopada. Evo, pozdrav iz Minhena imamo, veliki pozdrav za Minhen. Ne, pozdrav za Minhen. Da. Molim te, reci Kale, ovde pozdrav za...